Posle 14 časova, evo nas u Dojkincima, za nekoliko minuta ćemo razgovarati sa Predragom Marićem, koji je ovde već nekih 15-20 minuta zajedno sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem. Naime, želimo konačno da dobijemo informacije iz prve i prave ruke o tome šta se događalo ovih dana kada je u pitanju požar, koliko je prostora izgorelo i da li će često pominjani i Iljušin ili vodeni bombarder i helikopteri, da li će nadletati Staru planinu ponovo ovih dana i da li će biti potrebno da oni gase požar za koji je već danas rečeno da je lokalizovan, da je skoro ugašen i da više nikakvih opasnosti od širenja požara nema. Šta će nam reći Predrag Marić, to ćete uskoro saznati.